formulu za uspeh, mislite da znate, a sedite u kući, čekate u osad tacne. Kažeš nisi junak koji treba da se diči, al veruj da je svako junak u svojoj priči. Kažeš nisi brz, a sediš tu za kompom, bolje kidaj mišići i treniraj na školskom. Trening poseban je otrov, koji se čelenjosti i ubija svaki korom. Znoj puštam i krvarim na suncu, sve sam svoje dao da bih bio na vrhuncu. Plakao sam jako, al sam rekao da nisam, kad je bilo poraza ja plakao ko sisa. Ali to nikad nije bila presuda, usanjao jači jer je ova glava preluda. Jedino je bitno da imaš srce ratnika, nekom ide futbol, nekom ide matematika. Ko je borac da vidim gore ruke, ja sam vaš čovek, ovo je za moje ljude. Neki kažu da sam lud, ali ja im kažem sreća prati trud. Ko je ova magija, da li znaš? To je Jota Friš. Ko je pravi primer da za ciljeve se gine? To je Jota Friš. Kada svi te napuste i kad ti oči zasuse, ti treniraj, neko ni sa ulice se skloni. Majka te je rodila da pratiš ideale, cilj je tako blizu, nemoj nikada da staneš.